I modna revija može da bude sredstvo za borbu protiv nasilja nad ženama. Dve nevladine organizacije, Kuća klastera i Udruženje Evrožena Niša i Beograda, u saradnji sa Sigurnom kućom u Nišu, organizovat će humanitarnu reviju kako bi prikupila novac za edukaciju štićenica Niške sigurne kuće i prevenciju nasilja nad ženama. Žele da poboljšaju socijalni položaj žena koje trpe nasilje. Kuća klastera će nakon završetke revije pružiti mogućnost ženama da se informišu gde mogu da nađu posao kod kog preduzetnika, jer preduzetnici članice Kuće klastera će iskazati potrebe za određenim radnim mestima, a pomoći ćemo i ženama da započnu svoj posao ukoliko im to bude želja i imaju te preduzetničke karakteristike. I ovoga puta nećemo raditi klasičnu modnu reviju ili neki vid prezentacije, jer je pre svega svrha plemenita i hteli smo da predstavimo naše modne brendove na što bolji način. Pozvali smo pomoć eminentne ličnosti našeg grada i pozvali smo i eminentne ličnosti da nam se pridruže iz Pirota, Svrljiga, Bele Palanke. Najveći deo prikupljenih sredstava sa revije biće usmeren na edukaciju žena koje su štićenice Niške sigurne kuće. Deo novca namenjen je i prevenciji nasilja nad ženama u Nišavskom okrugu. Inicijativu je pokrenula Niška sigurna kuća. Mi kao ustanova zaista činimo puno, ali nam mnogo znači kada imamo pomoć i drugih građana, kao što je to sada slučaj sa udruženjima. Očekujemo veliku pomoć od udruženja Evropske inicijative Posuni žena i Kuće klaster i smatram da će ovo zaista biti samo početak jedne lepe i uspešne saradnje i da ćemo konačno naći pravi način da se izborimo protiv ove velikog problema kao što je nasilje u porodici. Modna revija održat će se 24. januara u hotelu Tami u Nišu i počinje u 20 sati. Ulaznice se ne kupuju, a posetioci će sami odrediti dobrovoljni prilog. Posle Niša revije će se organizovati i u drugim gradovima Srbije.